Današnji na gost je jedan moj stari drug, heroj. Borac za slobodu srpskog naroda od malena. Kakav otac, takav sin. Ali da vam dam uvod. Ima jedna ovako rečenica u pozorišnom žargonu, u pozorišnom svetu. Kaže, kad se pojavi puška u prvom činu, onda u trećem činu puška mora da opari. U ovoj našoj priči na početku nije puška, nego je Hotel Ritz. Suset Aleksandra Vučića sa Tomislavom Nikolićem i sa sudbinom. Onda je u Parizu dogovoreno s pomoć Franske obješne službe da Toma Vučić i Vučić postanu vlast. Imali su samo jedan zadatak. Da urade ono što Boris Tadić nije htio da uradi. Da preda Kosovo. Oni su došli sa velikim rećima, sa patriotizmom. Govorili su sve ono što smo želeli da čujemo. A sada je došlo vreme da puškao pali, da ono što su obećali u hotelu Riz ispune, da se ne bune, zato što će Kosovo postati član raznoraznih organizacija i na kraju Ujedinjenim nacijama da bude primljena. Vučić mora to da objasni kao čin herojstva. On mora da priča o tome da smo mi ucenjeni, da će nas čak i bombardovati ako ne uradimo to. Međutim, ni Srbija nije ucenjena. Ucenjen je Aleksandar Vučić sa svim onim što je radio A što su ljudi pričali, a mi nismo verovali. I o novcu i o ubistvima. Gde ima dima, ima i vatre. A vi lajkujte. Danko Vasović će nam objasniti kuda vodi ova priča u Skupštini, ovo talasanje i galamljenje i strah Vučićev kada je se narod u parlamentu pobunio i krenuo prema njemu. Da, da, da. Vidi da ti kaže, Ovo vodim u najsrećniji, najbolji dan i događaj koji je mogo da se dogodi srpskom narodu. Zapamtite dobro ovo trenutak, ovaj. Ovo je trenutak kad je predsednik Vučić završio sve. Od ovog časa on je niko i ništa. Hiljadugodišnja istorija Srbije, pre svega, Kosovo i Metohija, od ovog časa je samo stvar, svakog Srbina na kugli Zemajskoj. Pošto Srbi mi ulazimo u 21. vek kao jedini narod u Evropi koji nema ni granice i nije rešio nacionalno pitanje. Sada ćemo da vidimo šta je Bog smislio za nas Srbe i mi sami za sebe jer smo osuđeni na nemilosrdnu borbu na život i smrt gde ćemo ili propasti i biti ono što smo uvek bili, državotvorni narod, dostojan predaka, ili ćemo dozvoliti da nas šaka najbednijih šibicara na tim najseljačkim dogovorima od Rica do najseljačkih izdaja tako jeftino, bedno proda kako to nije zabeleženo. I da tako nestane Srbija i srpski narod i pre svega Kosovo. Od ovog časa svaki Srbin je dobio udarac gonga, zvono, da Kosovo više nije njegovo. Aleksandar Vučić se pojavio i kaže non paper. Pa ako je non paper, šta nam ga daješ? Došao je, kaže da je tajni papir. Pa ako je tajni, kako priča javno u skupštini o tome? Znači ovo je kraj kraj svih priča svaki Srbin od danas uzima sudbinu u svoje ruke i daje ispunjava dužnost da učini za Kosovo i Metohiju ono što može da je odbrani da se povrati sloboda mi sada počinjemo kao jedini narod u Evropi koji nema ni granice počinjemo svoju borbu za nacionalno osvešenje i za granice i ko smo i šta smo. Dene, ekskluzivna informacija za tebe. Danas je danas je drugi. Drugi februar. Za manje od dve nedelje. 15. Na sretenje. 15. Dolaze Srbi sa Kosova. Iz... Dolaze pravi Srbi, ja sam se naježio. Nema više što Vučić kaže, tražimo od vas da verujete državnim organima Srbije. Ko je laž? Nema više laži. Prošlo je vreme prodavanja bilo kakvih laži i bilo kakvih zabluda. Može sada da priča šta god hoće, ništa mu se više ne veruje. Sve je samo otežavajuća okolnost. Sve što je radio, samo vodilo ka nesreći i ka izdaji najvećoj istoriji srpskog naroda. 15. februara Srbija vas zove skup svih Srba kod ruskog cara Nikolaja Romanova kod ruskog cara Nikolaja Romanova jednostavno Bog nam je otvorio oči где smo где jedino pripadamo где nam je jedini spas kao što je došao spas za srpsku vojsku preko cara Nikolaja koji je tražio i naredio ako ne dobiju brodove da se spasi srpska vojska kao što bi nestali tako smo i sada pred fizičkim uništenjem i nestankom samo bih teo da dodam poziv je ne samo Srbi sa Kosova dolaze ali pozivaju vas iz Crne Gore vas iz Republike Srpske Va Srbi iz Makedonije, va Srbi iz Vojvodine. 15. 18 časova a kod spomenika ruskog cara Nikolaja Romanova. 18 časova sretenje. Kad smo se digli protiv turaka, protiv dahija, moramo da na put novim Dahijama. Tako je. Pazi, ovo ni dahije nisu radile. Jesi video onaj Erčić, Srpska napredna stranka. Silova maltretirao U Obrenovcu on Odahije su imale pravo Prve bračne noći Ovi hoće svake noći A napredni su Hoće svake noći A oni su teli pravo samo prve bračne noći Ovakav zulom Ovo nikad nije bilo Pozivam i braću 63. padobranske brigade Mačak dolazite Iz Niša da se okupimo, da se vidimo. Svi. Svi ko je srpskog roda, od sad počinje okupljanja, nema više ne razlog, predsednika. Pa ste, bit će razlog raznih okupljanja koje, koje služe da se ispumpa narod. Ne to. Znači, ovo je jedno za početak ozbiljno gde dolaze Srbi sa Kosova. Jest, jest. Na sretenje u 18 časova. Svi Srbi. Srbi vas zovu sa Kosova, tako je. Da li šta može biti legitimnije? Da li išta može biti autentičnije? Skupo su platili prevaru što su svoju sudbini stavili sudbinu u ruke Vučića i njegove kamarile. O to je. Mnogo skupo. Poslednja prevara bila je, na barikadama su bili, izdržali dve nedelje zime, da bi ih onako prevario. Prvo je uzao svu vlast u svoje ruke, podiz avione, vojsku, Šta sve nije pravio? Ja sam odmah rekao, samo će teška prevara da se desi. Odmah sam znao. Tako je i završeno. U redu. Šta je bilo, bilo je. Gotovo je sa prevarama i iluzijama. Srbi počinju od sad, od večeras, a zvanično od 15. februara. Od sretenja. Od sretenja krećemo. Novi srpski ustanak. Pošto smo jedini narod u Evropi koji nema ni državu, ni granicu, niti zna gde da mu je država. Mi sad više uopšte to ne znamo. Tek sad ovog trenutka, kad smo suočeni s tim, definitivno gotova priča sa Kosovom, Vučić traži, još je tražio brzo, ultimativno, njima se žuri, Šolcu, kancelaru i Makronu, koji ga je oduševio sa vinskim podrumom, a Trump sa hemijskom olovkom. Znači, tražili su brzo da reši ovde. Nema nikakve brzine, nikakvog rešenja. Ne može hiljadugodišnja istorija Srbije i Kosova i Metohije da se strpa u dva minuta da oni šamara pred svojim delegatima u Skupštini šta hoće. Pa i tu je prošao kao bos trnju. Skoro da je izbio ustanak u parlamentu. Jeste svašta mu je rečeno da je izdajnik, da je veleizdajnik, da se nije gora stvar desila Srbiji od njega. Tražena je ostavka. Jer si bio među njima Puniša Račić? E, Puniša Račić da je bio, Puniša Račić, kako je on lepo rekao. Neka povuče reč, ako neće, ubiću ga ovde. I tako je bilo. To je bio srpski narod, ne pričam sada da li je gest, ispavan ili nije i znaš kad je Tito zvao Krležu da dođe da igraju šah on je odbijao, znaš bol čega dok ti kaže meni stari, čuj kaže pričaš o demokratiji evo već 50 godina radiću crvi gmižu polobanje prebacivao je baš to što se desilo. 580.000 su Srbi pobijeno, 580.000 Srba je pobijeno, od trenutka kad su došli Titovi partizani u Beograd, zajedno sa Titovim mustašama. 580.000, 526.000, a 3 miliona je prošlo kroz zatvore od 45. do 51. Mi treba da podignemo spomenik žrtvama Titoizma, ne komunizma, absolutno, nego Titoizma. Apsolutno. Svatićemo da u istoriji srpskog naroda nije bilo goreg planskog istrebljenja i sistematičnijeg uništenja Srba od Broza i njegove ekipe koju je ona sprovela. Znači Josip Broz Tito za račun Engleza sa dva glavna izvršna operativna oficira, dva mača Milan Ivan Mišković u liku i formi kontraobaveštene stružbe i tu je bio kraj. Definitivno je zgažen Lekar Ranković, svi Srbi prvoborci, kičma države, nastaje... Lekar Anković je to izvršio do 50. Jeste oni, jeste, sve. jeste, jeste, ali su ova dvojica bili ključni no, garant. Jedno su izvršioci radova, ali ovo je ko je umisio i ko je imao u glavi. O 66. udbaviše nestaje, služba državne bezbednosti, da je samo bilo mesta Jugoslovene i koja je radila po hrvatskom diktatu. To nije sporno, u krajnjoj liniji slovenačkom, je zna se dobro šta je Stane Dolanc, kako je imao neprekosnovenu ulogu. Ali nećemo sad o tome. Nalazimo se ovde gde da se nalazimo. Šta ćemo raditi u budućnosti da bi oslobodili Srbiju američke okupacije? Prvo ćemo da uradimo jednu pravu stvar. Prvo ćemo da povučemo jedini i pravi potez. I mi odavno ne bi imali problema da smo bili sa našom braćom. Mi bi normalno lepo disali i dlaka nam ne bi falila z glave. Mi ćemo da budemo, a to je drugi deo dogovora, ako se ne izmene rapidno stvari, a ultimatum je dat i ističe, 15. je skup, ne više manje od deset dana ukoliko nije zadovoljeno da su za početak elementarna prava ispoštovana i da to bude jedino smer koji garantuje dostojanstvo Srba i na Kosovu i Metohiji 24. na dan početka spec operaciji Srbi, patriote, pravi koji nemaju veze sa izdeničkim institucijama Obraćamo se lično predsjedniku Ruske federacije Vladimiru Vladimiroviću Putinu i od njega tražimo zaštitu ono što Srbija nikad nije htjela da uradi jer je vodio izdajnik Aleksandar Vučić. Da li mi treba da tražimo da se na Kosovo i Metohiji proglasi oku, da je to okupati, okupati, okupirano? Više ne tražimo, to ćemo mi da uradimo. To ćemo mi dene da uradimo. Da proglasimo. To ćeš ti da uradiš. Ja ću da uradim. Svi ćemo da uradimo 15. Mi proglašavamo. Dosta smo čekali od izdajnika, samo izdaju možeš da dobiješ. Zato kažem, Srbije je од саду u našim rukama, nikog ne čeka, više ništa ne pita. Sve se zna, a onda kad radiš tako, Bog ti sam otvara put. И potes који moraš da uradiš. Mi proglašavamo okupaciju od 15. Proglasit ćemo okupaciju Kosova i Metokije. I to je potpuno onda druga priča. Reci mi, šta ćeš raditi, ja ti zakucam na vrata policije i kaže gospodine Danko, vi dižete narodno ustanak, to je protivustavno, ti ćeš reći, pa protivustavno je i da Aleksandar Vučić bude alfa i omega u ovoj Srbiji kada on ima samo po ustavu protokolarnu dužnost? Ja ću da kažem da vedite mi jedno slovo da nije tačno. Ili jednu reč da nije istina. Ili šta je laž od svega toga. A drugo, ako nemam kud, pa branit ću se, ne preostaje nam ništa dugo, nego drska borba na život i smrt. Jel da idemo u šumu? Ne moramo da idemo u šumu. Ako treba, poginut ćemo na kućnom domu. Uopšte nije problem. Mi nište nemamo kud. Nemamo dalje. Sve smo to izgubili. To kaže Putin, doterani su nas Do u čošak i moramo Jest. da skačemo Jest. da branimo. Jeste, jeste. Mi više nemamo kud, mi više nemamo šta da razmišljamo, nemamo čega da se bojimo. Mi moramo u goloj odbrani života da prihvatimo nemilosrednu borbu na život i smrt. Aleksandar Vučić ima plan da se dobro organizuje, da dovede ispred Skupštine stotine hijeda članova napredne stranke koji treba ispred parlamenta da viću aco Srbine i da ga brane od Srba patriota. Znači, Srbi će se deliti na patriote i na prednjaki. Napredna stranka od 750.000 ljudi je nadklasa. Oni su privilegovani, oni rade, zapošljavaju se i mogu da rade šta god hoće. A mi smo sirotinja raja. Ako bude ispred Skupštine i jednih i drugih, to je izvoredna prilika za engleske komandose, kao na Majdanu, gde su izraelski komandosi pucali i na jedne i na druge, a i na žandare, gde se zove građanski rat. Da li Vučić želi građanski rat da bi mogo da uvede varedno stanje i diktaturu, da u okviru diktature sprovede ono što mu je naredljeno od zapada. Budi siguran da mu je to sigurno jedna od opcija, jer on jedino ne sme da dozvoli da izgubi kontrolu za račun svojih gazda iz Berlina i iz Pariza. Londona i Vašingtona. Pre svega ovde su sad u igli Berlin i Pariz. Ma to su kuriri, bre, to su... Pa jesu, jesu. Su, jedan i drugi su agenti od utisaja bankara Pariz. Macron je agent City. City, od Macron, City, od, City od, od francuskog Rothschilda, a jest. ove Šolc je od Warburga, koji je čerka firma не, Ne, ne, Rochke. slažem se, slažem se. Tako da su oni, jedan i drugi su ucenjeni. Ove, je vratio Varburg banci 42 miliona ili 45 miliona evra, kao oni su platili porez, a oni nisu platili, a onda je verovato dobio 5% provizije za tako nešto, znači on ima pute na glavi. Macronu su namestili posao da proda Nesle Ročildu, a Rochild je onda kupio Nesle, a Nesle u, u Surčinu otvara fabriku veštačkog mesa. Da bi veštačko moj meso iduće godine moglo da se проде i kupuje od Srba, to znači da treba da nestane meso pravo. A nisi to... rekao da je GMO dodato tu? Ma ne, to je, ma ne, to će od buba da bude meso, bre, kako je, GMO je će da bude poslastica. Poenta priče je da će uvesti i napraviti aferu da se, svinska kuga, da se pobiju svinje. Pa će onda proglasiti lude krave, pa će on pobiti. Zato neće biti mesa, pa ćemo onda jesti veštačko mesa. Neće mesto. biti hrane. Tako je. Cilje je da se izmorimo i da se pobijemo. Po scenariju koji je bio za indijance, poslednjeg bizona su im ubili i nisu imali šta da jedu. Identičan scenarij. A donovi su im i čebiće zaraženje virusima. To je poslednja tačka, ne virusima, nego variola Vera, da, da. Be, ovaj, boginje velike. Da, da. I to je bio kraj priče. Nama su doneli ovu, ovu koronu i e, ja sam kod nesto, sa Nestorovićem razgovarao nedavno i rekao sam 58.000 Srba je više umrlo. Znači pobijena je koronom, on kaže nije 80.000. I niko ne odgovara za 80.000 pobijeni Srba zato što nisu lečeni kako treba. Znači, Dejane, što pre, svaki dan se računa, što pre budemo sa našom braćom, to je garancija da će više srpskih života biti spaseno i država Srbija i narod. To je jedini garant našeg fizičkog opstanka. Što pre najčvršća obavezujuća deklaracija da smo sa našom braćom. Od sad i zauvek kao jedno. Eto. Ako Vučić uradi ovo zbog čega je doveden oko Kosova, onda će mu onda ne prestati zahtevi dalje. Onda znači trenutno Već je uradio da, pa kučiš više Republika Srpska. Zato tražim ljudi iz Republike Srpske da dođu na saetenje u 18 časova u Beograd. Bar 10.000 da vas dođe, organizovano. Ali pojedinačno jer ako idete autobusima zaustojiće vas policija. Znači idite da dođite dan ranije pojedinačno kolima. Elem, ovaj, posle Republike Srpske ide Vojvodina. Vojvodina je pripremljena da se ocepi, i to ne samo Vojvodina u ovim granicama, nego Vojvodina sa u granicama NDH. Znači, Novi Beograd, Zemun, Batenica trebalo da budu u toj Vojvodini, koja bi, naravno, bila vrlo brzo primljena u Evropsku uniju, separatno, a onda kako je sudbina u toj Srba sudbina u toj Vojvodini, možete da pretpostavite. Bila bi ista kao sudbina Srba na Kosovo i Metohiji. Evropska unija ne gleda na Srbe ni u Vojvodini, ni na Kosovo, drugačije. Uvek nas gleda kao goje, kao, kao stoku i žele da nas satruju i da nas proteraju. Znači, celo Srbstvo je u pitanju. Srbija, da bi preživela, ona po meni za 50 godina, ako Srbija ostane ovako samostalna i na vetrometini, Srbi će da nestanu kao narod. Ostaće da možda država Srbija, ali će ovde stanuti neki drugi ljudi koji su predviđeni da dođu na operaciju Mojsije, a već su neki došli. Prema tome, po meni... Znači, presecamo taj Gordijev čvor sa braćom našom. Mi treba da se ujedinamo sa drugom Rusijom. I tu je kraj priče. Od sad za uvek, zajedno. I ne smemo da budemo bez naše braće. Mi nismo, bra... hoću nešto da kažem na ovo, mi nismo dva naroda su vrlo Mi smo jedan ne, narod. Jedan. Pa to je jasno hodano. Erh. To je jasno. Po suzi se čovek poznaje. Kad odeš u Rusiju, Rusi te zagrada ko rođenom vrati i zaplaču. I kad u Rusa ovde, to je jasno. Pa ne, vidi, to je stvar duboko u podsvesti, u genima koja progovore. Nije, nije to slučajno. Nisi ti lud, ti si uvek na strani istine. Kako ćeš ti protiv svoje krvi da budeš? Da ubiješ. Pa kako? To treba da neko bude takav idiot da je to strašno. Znači, samo se radi o prostoj, najjednostavnijoj, najnormalnijoj stvari. Nema tu velike priče i filozofije, brate. Rusi stalno govore da oni neće da se mešaju u unutrašnju politiku Srbije i da mi moramo sami da izaberemo svog. Evo, saćemo sami. Ali, saćemo sami. Nije tačno da se oni ne mešaju u unutrašnju politiku Srbije. Svaki predsednik posle prevrata 5. oktobera išao je pred izbore da ga pomazi po glavi Putin. Yes. I Koštunica, i Đinđić, i Boris yes. Tadić, i Vučić. Svi su išli da ih pomazi i time što ih je Putin pomazio, on je nama rekao, namignuo, glasajte za njih, oni rade u dogovoru sa Rusijom sve o foliranje Zapada. Ali, došli smo od Sara do Duvara. Svi oni su u stvari radili za Zapad, barali Putina, a Putin je možda znao, možda nije znao. A ako je znao, trebao je da zna, onda bi trebao ponovo Putin da se umeša, da kaže, e, braćo Srbi, Vučić više nema nikakvu podršku Rusije, znajte da ste prepušteni sudbini i bit ćete pojedeni od Amerikanaca i ne kao indijanci. Zna to. Putin ima izvanredne informacije, on to jako dobro zna. Ovde se samo radilo o tome da se u tom periodu Putin stvarno o svom jadu smeo i kao što vidiš, ubrzana je bila nevidljiva agenda spremanje za rat, pravi svetski najveći. To je bila agenda i uspeli su u toj trci gde se svaki mikron gledao da stignu i da dođu do hipersoničnih raketa. To je prvi put pozicija koja je omogućavala da Rusija prva krene u preventivni udar. O tome se radilo. Ništa drugo. Inače, ovo uništenje je spakovano. Odavno. Znači, on je jako dobro znao. I on je ovde držao šah koliko je mogao. A po ustaljenoj praksi velikoj diplomatiji Ruske imperije još, a pogotovo današnje, Rusija je jednostavno bila takva da se držala, znaš, ima tu nešto od onoga da su oni stvarno a pračiki. Drže se birokratije, drže se forme. I to je to. Držali su se forme. Nikada Rusija nije htela da bude vidjena da ide džonom protiv vlasti, da obara. Ali je uvek nije zaboravila da kaže, samo nas pozovite i dolazimo. I to nikada nije bio slučaj. Nikada nije bio slučaj. Seti se Konuzina koji jednostavno teško mu je bilo da izdrži takvu glupu atmosferu, pa jednom trenutku rekao, pa ima li ovde uopšte Srba? Jer je video koliko je izdajnička atmosfera u rukovodstvu, u vojstvu srpskog naroda i šta oni rade od svog naroda. Zamisli kad je on dozvolio takav diplomatski gaf da kaže, pa ima li ovde uopšte Srba? A ono je da oko njega sve Titovih, t, deca Titovih komunista. Jeste. Znači, znači, jednostavno, Rusi jako dobro znaju, ali sada je došao odsudni trenutak. Da li će možda da se napravi neka zvrčka u Bosni i Hercegovini, da se izazove sukob u Republici Srpskoj ili možda na Kosovu, da bi se sačuvala pozicija Amerikanaca ovde, jer kad dođe rat, onda... Ta pozicija i ta zvrčka što ti zoveš, to je neizbežno. To je neizbežno, to je jedino ideje, uvek se upitaj u čijem je to interesu, to samo može da bude u interesu NATO pakta, kojima jednostavno vreme ističe i žele što pre, pre nego što Rusija osnaži, da bi mogla da se bavi i Republikom Srpskom i Kosovom, koja zato oći na brzinu da zatvori ta dva za njih veoma važna žarišta. Zato se Makron i Šolc žure sa ovim papirom, zato se i predsednik Vučić žuri praktično u dva sata da zatvori celu istoriju Kosova i da uplaši u specijalnom ratu protiv Srbije i srpskog naroda šta će sve da nas čeka loše od Evrope ako ne prihvatimo takvo istorijsko poniženje odmah da potpišemo, odmah predaju i tako dalje. To je nezapamćeno stvarno. To je nezapamćeno šta se dešava i dešava se ovog časa. Plan je, jedan od tajnih planova Zapada je da Kurti napravi na severu Kosova, pošto napravio i pet baza, zatvorio je vaku, sasvim prolaz sa severa prema Srbiji, da napravi, počne da ubija Srbe, a onda Vučić da pređe granicu, da pošalje vojsku, onda se umeša for i mi, bude Srbija, bude u sukobu sa NATO paktom. Znači, pojenta je, može da se desi da Vučić i Kurti, odnosno NATO, dogovore taj rat u kojoj bi Srbija bila namamljena, a Vučić bude veliki vođa srpskog naroda koji pozove srpski narod da oslobađa Kosovo, zato a mi, da ne pozove Putina i da kada je trebali podaći. Zato mi vučemo među potez, pošto znamo to, Putin će. A rekli smo tražimo od njega 24. da preuzme komandu i sudbinu srpskog naroda u iste ruke njegove i naše. Znači imamo sastanak. <laughs> On će samo da šaptne 15. i 24. u isto vrijeme 18 časova kod Romanova, a 24. da zamolimo Rusiju da preuzme srpsku diplomatiju i da Srbija Rusija u budućnosti štiti diplomatske interese Srbije, pošto srpska diplomatija i srpska vlast to neće da radi. Ne. Zato što je izdajnička. Ne samo da neće da radi, nego je direktno izdajnička. Mi nemojmo, dakle, kud. Ovo je izruđen potez u odsudnom trenutku i ako to uradimo, kao što smo rekli, 24. mi smo dobili nemilosrdnu trku na život i smrt, dobili smo je. Jer Putin će onda samo moći da šapne. Nemoj slučajno da ste dirnuli srpski narod u Republici Srpskoj. I nemojte slučajno da nešto fali nekom Srbinu na Kosovu i Metohiji, bit ću sueveran da ste to namerno uradili. Misliš da bi neki sarmat poletao prema nekome gradu gde pa, je to odlučeno, neće recimo prema Bricevu? Pa neće imati kud. Dobit će upozorenje. Vrlo jasno. Mi smo dobili trku sa vremenom. Znači, onda padaju ovi planovi koji su apsolutno opcije i u igri, gde je spremna omča i fizički nestanak Srba. Spremljeno muslimani žive za to i čekaju. Baker Izetbegović, već organizuje svoje muslimanske trojke i tako dalje, kao što i Šiptari rade, ali, biće jedan međupotez koji će da predupredi sve to, što će predsednik Vladimir Vladimirović Putin da šapne, da ne sme niko da dira Srbeni na Kosovu ni na Republici Srpskoj. A ni u Crne Gore. Crna Gora ostaje takođe da se reši. Crna Gora ostaje da se reši. Koje je u NATO paktu? Koje je u NATO paktu već. Ne, oni su, oni su dobili trku sa vremenom na toj teritoriji. Tako da je prioritet sada Srbija i Republika Srpska. Iskreno pričamo. Ono što je realno. Znači, u tome se radi. Ta trka je na neki način formalno završena. Ali ovo nije. Ovde je zato važno da budemo brži da budemo brže od izdeničkog plana Aleksandra Vučića. Eto, to mi se radi. Ali ima još nešto što znaš da Vučić priprema neku zvrčku srpskom narodu u ovom... On je krenuo u proces, šef diplomatije Srbije Jovanović je rekao, samo kretanje u pregovore o predaji Kosova je čin izdaje. Jer kad kreneš da pregovaraš, ti govoriš o nameri. Znači, cilj je na kraju tunela da se rukuju predsjednik Srbije da. i ovo. Da. Prema da. tome, samo dogovaranje, znači time je politička elita Srbije, kompletna, sa predsjednicom vlade Hrvaticom, unukom Ante, bivšeg Ustaša posle Partizana, Ante Brnabića, sa Dačićem, koji je Janjevac, koji bi bio u definiciji katolik, da nije ateista, da. i sa Vučićem su u stvari triling koji vodi Srbiju tamo gde samo neprijatelji žele da nas odvedu. U sunovrat. Ništa drugo, znači to ni na koji način nije sporno. Zato smo jednostavno shvatili da je ovo jedini scenario koji brzo može da bude spasonosno rešenje. Jedini. Ka kako ovih 750.000 Srba članova napredne stranke koji su zavisni od Vučića zbog posla i zbog svega eh, eh, objasniti im da su u pogrešnom vozu, da su u izdajničkom vozu, a da ona parola aco srbine nije baš tačna, nije precizna. Kako to mi... mi to objasnilo? To, ti, to ne, može reči, da dovede reči, do sukoba reči, i na nivou porodicite. Ne, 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 ne. Videćeš da ne. Znaš zbog čega? Tu se radi o jako bednoj strukturi koja uopšte nema nikakav ideološki naboj i predubeđenja niti ima ikakav sistem vrednosti koji brani. Oni ne brane ništa. Tu se radi o gomili tako gramzivih, pohlepnih ljudi koji samo hoće da klepe, da ukradu, da otmu, da se domognu nečeg. Nažalost, najveća većina ucenjena je poslom. I to je sve. I tu prestaje cela njihova priča koja ima vezi s politikom i s bilo čim. Znači, radilo se o najbednijoj igri, kupovine, ljudi. Jer, pazi, stranka koja nije ni postojala, preko noći se kao rak razmnožila. 12 miliona evra su dobili kada je Toma Nikolić pobedio. Pa pobežio, to je to, ti možeš da kupiš. Yes, nije dobili su od zapada. za... Znači, svoju. ti sada dobiješ sada novi 12 miliona, svi će da pređu kod tebe, sve ćeš da kupiš. Među ti, ti 750.000 članova koji su se zaposlili da bi neku dobili patić, crkavi su da bi preživeli, postoji 5% nenormalno bogatih ljudi. Možemo da kažemo oligarha koji su se obogatili u poslovima sa državom, počevši od same vlasti. Tači. Ti ljudi su spremni da ubijaju da bi sačuvali svoje bogatstvo. Pa oni to i rade. Oni to i rade. Oni su to i radili i mogu da ti kažem. Ovde si fantastično pogodio u centar. Tvrdim. Ko sam i Apsolutno. Tvrdim. Niko za ovako bogohuljanje, za ovakvu gramzivost, za ovakvu pohlepu, ne bi imao rešenja niti mogućnosti da је sprovede sem one najgore kriminalne sorte koja je spremna da zgazi koji ništa nije sveto, ni srpstvo, ni ništa zarad para koji će se domoći. Bacit će istoriju svoju i svog naroda i Kosovo. Ništa im nije sveto. Zgazit će sve živo. Znači, radi se o sorti kakva nikada do sad nije vodila srpski narod. Nikada. Ovakva pohlepna, gramziva, kamarila, ovo nikada nije bilo na srpskoj političkoj sceni ni pozornici. Hoće da kažeš da razlika između, između Musolinija fašiste i Vučića naprednjaka, je o tome što je Mussolini uništio mafiju, a Vučić je stvorio naprednjačku mafiju. Ne, razlika je neuporediva. Jer a fašizam kao ideologija, to je čitav sistem vrednosti. Počeo od karaktera, počeo od religije, koja je vrlo čvrsta, počeo od toga da imaju svoje pesme za koje su spremni glavu da daju kamičanera, kamičanera. Radi se o sistemu, radi se o patriotizmu. Kod ovih nema ničeg. Ni p od patriotizma. Njihov patriotizam je mera da će zgaziti najboljeg druga, sve. Evo šta je uradio ovaj Erčić. Silovao devojko 19 godina. Kao zamnjegradar načelnika Obrenovca. Šta je radio? A pre toga je uništio EPS. To su ti njihovi kadrovi. To je to gledalo šta rade. Kokeza sa najlom kesom bio do pre tri godine. Posle godinu dana postavljen za selektora i hteo da igra čak u reprezentaciji futbal. I na kraju otišao, dobio predminu od 640 miliona evra. 640. Evo ga u Majani. Pa nije to najviše, to je, pazi Dene, to je još ništa. Vidiš da Siniša mali, on uzima milijardu... Siniša Klein, treba da znaš da je to pravo predstavljanje. Da, Siniša Klein. Siniša Klein dobija milijardu evra zajam koji je 99% po svim informacijama da su to naše opljačkane pare. Koje Mislim, su oni iz, iz Abu Dhabija? Pa da, on ih reeksportuje. On ih reeksportuje. To, to su pare koje su odnete u Abu Dhabi, pa od poznanika Bin Zajeda, a onda je Vučić otišao po te svoje bravo, pare, bravo. Teke, ovaj, da bih ih legalizovao opro i ubacio na sistem da bi dobio 3% kamate 3 na milijard. Za, yes. Malo li je? Yes, da Izračunajte yes. koliko je 3% na milijardu? Pa isto to je urađeno, vidi, kao Muhamed se pojavio Pazi, nije breg, nego Muhamed. Beograd na vodi. Pa gde je Muhamed sad? Gde je Beograd na vodi? Gde je Muhamed? A, je li PKB kupio Muhamed? Istor. Da vidi kako idu radovi na tom. Belgrade Waterfront. Gde је da vidi Muhamed? A on je došao, prvi, jedini. Bio je garant toga. Kao kraljevske kase. Gde drže pare bogataši iz Srbija? Znaš ti to? Iz Srbije gde drže? Da. U inostranstvu gde drže pare. Pa če je, znaš da je Vučić pričao? Moji arapski prijatelji šejci. Ajde. Ja znači kod bin zajedno. Pa je li pričao moji prijatelji? Dalje. Pa vidi, siguran sam dalje da... Da li Hong Kong? Vidi, siguran sam da nešto ima i sa Klausom Švabom. Sigurno. Sigurno ima pa ne, i sa Klausom. Pa ne, bi sedao bi na ozbiljnije mesto da je prijatelj sa Klausom Švabom. Vidiš da je ne, ne, na ne, Hoklici sedao i ne, kod Klausom Švabom. Ne, ne, oni švaba. mu namerno daju u tom medijskom cirkusu da odigra to. Inače... Mučenika. Da, da, mučenika. Sećaš se kako mu je Makron? Pa si on da tačio da sedi pored njega, a Vučić, gde je tu 100 metara avenue Pierre de Promije Karadžođević, roda de Serbi, znači 100 metara pored Šanzelizeje, avenija Petra Prvog, oslobodioca. I on to ne zna da kaže, prihvata da bude u četvrtom redu. Na velikom, najvećom, jednom je sto godina od otačbinskog velikog rata. I on to nije umeo da ispoštuje srpske kosti. Zato što nije krvno vezan. A reci ti meni, čovek koji je mogo da izgovori rečenicu da je Muhamed veliki vojskovođa... Ne, Murad. bre. Murat, Murat, da, ne Muhamed, Murat. Da je Murad veliki vojskovođa... S kim on ima identifikaciju kad može tako nešto da izgovori, psihološku? Ja ne znam, svaki srđen, srbin je rođen sa tim da mu je najveći krvni neprijatelj komu je oduzeo Kosovo. Komu je zapalio familiju koji je odneo srpsku decu onim sepetima, kao janičari što rade. A da ti to veličaš, Pa to samo može... Neko ko je patriota, patriot, ali sa suprotne strane. Pa, pa ništa drugo, mislim, to je To je toliko nevjerojatno. E sad, došli smo do toga da je umeđu vremena oformljena jedna tako teška izdajnička linija u srcu srpskog naroda kojima ne smeta takav predsednik i takvi njegovi potezi. Koji obožavaju. Koji obožavaju to. Znači, mi pa moramo to je da... Sindrom. Mi moramo da shvatimo da imamo zmije u našim nedrima koje su ubačene i mi to moramo da se ozlobodimo od toga. Kako ćemo da se ozlobodimo ljudi u parlamentu koji su slični onima ljudima u zadrozi, koji glasaju po komandi Aleksandra Vučića i njegove kamarile. Oni bi glasali da nam se, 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 se seče levo uo ko treba i da policija to sprovodi u delu. To će sada Bog vrlo brzo da reguliše. Pošto prestaje ovo vreme koje je bilo do sad, prestalo je vreme zabluda, prestalo je vreme verovanja. Niko više ne veruje ništa Aleksandru Vučiću. колку вреди његова реч кад je tražio: "Tražimo od vas da poštujete organe države Srbije." Не вреди баш ништа dobit највећу najveću potvrdu u pravim Srbima koji nisu potkupljeni купљени kupljeni sa Kosovo i Metohije, koji će reći Beogradu i ostatku srpskog naroda istinu. Kakva je prevara napravljena? O tome se radi. Da li će žandarmerija tuči Srbi sa Kosova koji dolaze, traže... Ona je to već radila. Već je radila, nije dozvolila... Srbima sa Srbije da se pridruže svojoj braći. Verovali ili ne, to je uradila naša policija. Da li će ih stići kletva Lazareva? Apsolutno će ih stići, ne mogu i da Bog da nikad ne да mirno da spavaju. Da Bog da nikad ne mogu mirno da spavaju. Bolje da kažeš, da Bog da prošli kao Dikić, Komandan žandarmerije koji je razbio kutije za glasanje, dobio je rak i onda je uhapšen i bio nekoliko godina u zatvoru. Ništa nije slučajno. Ja zato kažem... Sr... Poklanjam ti ove naočeve da vidiš u budućnosti novog srpskog predsednika. Lepe su. Lepe su predsednika. One sam poklonio, moram da ti priznam. Kome? Znaš šta, Dene... Dene Bej, kako ti stvara? Prvo, dopada mi se što su... Stvarno su lepe, naš, atraktivne su. Pogledaj tamo da vidi. Pogledajte kako izgleda. Ko predsednik Srbije, bre, izgleda pravi, samo da se ošiš. Samo da se ošiš. Znaš, po kome si poklonio? Pa vidi, Dejane, da ti kažem, koliko god si ti bio velikodušan i veličanstven svaki put i uvek si imao poklon, mogu da ti kažem, u mom srcu je uvek bilo još više mesta za drugove i prijatelje. Imao sam nekoliko dama koje su stvarno ovaj, prema kojima sam osjećao obavezu. Treba sam da uradim. Ja na kraju me je jedan prijatelj pitao, kaže, treba mi zbog oči, on je bivši pilot. I eto tako, bilo mi je drago da sam mogao svom prijatelju da izađem u susret. Čini I, dobro, dobro. Da, da, kaže on da mu mnogo dobro čini i da se osjeća već bolje i da mu je lepši vid, čistiji, da se oči manje zamaraju. Izgleda da tu stvarno ima nešto. Ima. Cepterovi proizvodi su najbolji na svetu. I srpski su. Ovi majon sprečava da dobijete neke viruse, bakterije, ako se vozite gradskim saobraćajem. Ako uđete u Cepteru u prodavnicu i kažete, posao me, Dan Lučić, imate 30% popusta uvek. Uvek! Dokle god sam ja živ i dokle Cepter kompanija postoji, a to je još jedno hiljadu godina, možete ćete da ulađete vi, vaši potomci, da tražite 30% popusta. Zapamtite ono što je najvažnije. Za sretenje. Dene, S... molim tako mogu samo još jednu rečenicu. Molim te, Isla. ovo, hvala ti. Ovo je vrlo bitna stvar sada. Mi smo pričali o raznim stvarima. Predsjednik Vučić priča o trgovini, o ekonomiji. Naravno, i tu je sve laž. A hoću da kažem jednu stvar. Da svaki Srbin mora da shvati da je sada prvi put u igri I na stolu ono što nikad nije bilo. Ja sam kao srbin ponosan. Da smo mi redak narod na svetu. Ne samo u Evropi. Koji ima... Znaš, ovde se da neki prizvuk kao to je glupost. Kao mit. Oslobodite se mitova. A ono. ono je kult, nije mit. Ali, pravi čovek. Pravi filozofi. Nemački pravi pesnici. Svi ljudi znaju da iza svega kao krajnji arhetip u životu, iza svega se krije mit. Kult. Da je mit nešto najveličan sve Kult. Kult, ne mit, mujt je I, Ne, ne, i mitologija, ne kaže se grčka... To jeste mitologija. Mitologija, ne kaže se kultologija, nego mitologija. Mitologija je mnogo bitna. Mi imamo mit. Mi smo jedan od redkih naroda koji može da bude ponosan. Jer ima mit koji stoji iza njega. To je jedno nematrino bogatstvo koje toliko vredi da je to neizrecivo. Mi sada počinjemo borbu za Dokra. naš mit. Da. I vidjet ćeš kakva je to nebeska zaštita i skrivena snaga i moć koja se krije. Jer to je nešto najčudesnije. Niče je govorio o tome. Svi su bili zadivljeni time. Istina je da i Nemci imaju osobine i mitologije u svojoj prošlosti kao prsteno Nibelunzima i tako dalje, di i tako dalje. To je fantastična stvar. To je velika stvar. Dakle, ne mešaj. Ne mešaj onu zadnju kasabu, neuku, prostu, prljavu, pohlepnu. Naprotiv, fašizam je jedna ozbiljna stvar, ozbiljna ideologija. Govorimo o italijanskoj, koja je jednostavno uhvatilo veliki, veliki deo tkiva najzdravijeg, pametnijeg, aristokratskog dela italijanskog naroda i kulture mnogo velike. Hoću da kažem da su to razlike kao nebo i zemlja, da ne budem svaćen pogrešno. Biće svaćen pogrešno. Razumeli smo se. Ali, da vam Eto. kažem Srbiji, u za svetenje, 18 časova, kod cara Nikolaja Romanova, očekuje u vas Srbi sa Kosova. Pozivam vas i Crne Gore. Dođite, vas iz Republike Srpske, morate da dođete zbog vas, je vrlo bitno. Moramo da budemo jedinstveni. Svi zajedno, svi, svi zajedno, zajedno za slobodu. I to je trenutak koji su nebesa predodredila. Jer nije slučajno sretanje. To je jedan trenutak kada se sreću dan i noć. Bio je samo jedan trenutak kada je Isus unet prvi put u crkvu. To je bilo sretenje. Susret sa sinom gospodinom. Srbije znači, velika. Znači, sretenje je nešto najsvetije što može da bude. Znači, od planeta zapisan trenutak. Si zrušio? Jesam. Srbija je velika dok su joj deca verna. A da ste, da ste Srbi i da ste verni srpstvu, dokažite za sretenje, dođite svi u Beogradu dođite pojedinačno, policija će zaustavljati autobuse, neće vam dozvoliti. Budite pametniji od policije, a to naravno nije mnogo teško.